Da li ste vi siva eminencija srpskog fudbala? Pa dobro, ne znam. I kako je došlo do toga da ljudi imaju to mišljenje? Pa, jednostavno, u svim izborima ja sam učestvovao. Da kažem, evo sad, podržavam ove ljude koji su sad. Jeste bili uspešni u svim tim izborima, to je pitanje. Svi, nigde nisam. To... znači, evo, ipak onaj ste vi koji taj da bude... koji je odgovoran, znači, za sve. na neki terzu, način. I Terzu na kraju sam dobio. U Zvezdu ili u Savez? U Savez. U Savez. U Savez. I tako da sam uspešan bio, imao sam autoritet u Srbiji.